posljednja dva rezultata nisu baš u skladu sa Partizanovim očekivanja. Kako ste vi videli u sve ono što je propratilo taj nedosuđeni 11-terac, sve što se izdogađalo? Ajde da ostavimo taj nedosuđeni 11-terac koji bi vjerojatno i rešio pitanje pobednika na stranu, to sve što sudija nije možda želeo ili nije vidio. Ne taj koji je bio dole, nego u Varsovi. Tako da, šta mogu da kažem, ako ovo nije usporen snimaka ne vide, onda ajde da verujemo da je prirodan položaj. Šta sad? To pričamo vjerojatno za situaciju iz prvog polovremena. Iz prvog, drugom nije, bio sam ja, nije, pričam za prvo polovreme, samo zato što bih, u stvari zato što bismo možda, mislim sigurno sam u Natha, mislim da bi postigao gol iz penala i 2-0, opet drugačije utakmice i sve, a što se tiče utakmica, Spartak i ovo jedan bod, šta da kažem, ovako jednostavno i jako loše naše izdanje, imamo i kadrovskih problema i nekih problema unutar, tako da pokušavamo da se borimo sa tim. Evo vidite tu, teren nije u najboljem stanju, tako da tu gdje treniramo mislim da zaslužujemo mnogo bolje uslove, a vidjet ćemo. I bit će sigurno jer smo dobili sigurno ta neka obećanja smo dobili, tako da mislim da će biti sve da će ići sve u boljem smeru. Ja se nadam iskreno. Nedavna utakmica sa Radničkim je bila dobra po Partizan, iako se pre nje zapravo dogodio sa onaj lom sa trenerom. Naredna će, čini se, biti drugačije. Sigurno, ali i Radnički igra drugačije nego i Spartak i IMT. Mislim da su potpuno druge filozofije kod Drinčića i kod Većinovića i ovdje kod trenera IMT-a. Mislim da su potpuno druge filozofije, tako da je Radnički možda i upao negdje u našu zamku koju smo mi pripremili za njih, a ove dve ekipe možda smo mi u stvari upali u njihove zamke. Ako smo uzeli jedan bod, znači da smo mi upali, nismo iskoristili šansu. Ja sam možda i dobrim delom krivac u Subotici zato što nismo pobedili, jer sam imao situaciju za 2-0 i tako da mislim da sam ja dobrim delom krivac jer nismo pobedili utakmicu. Jer u ovoj situaciji u kojoj smo, ta neka šansa koju ću imati ili ću imati jednu, dve šanse, teško je naravno, ali mislim da sam morao da realizujem za 0-2, da pogotovo posle prvog gola gde sam dobio na samopouzdanje i svemu. Ima Ilićom veliku priliku isto. Da, ali on je defanzivni igrač, tako da ja kao napadač sam morao da realizujem, kao što sam do sada par utakmica realizovao. Mislim da sam, preuzimam odgovornost za to, izvinjavam se momcima što nisam, stvarno nije nikakva kliše priča, nego jednostavno se osjećam tako i rekao sam i momcima da sam ja dobrim delom krivac. Kad si rekao problemi, jel možeš nešto šire o tome? Pa ne bi, nije na meni da ja to rešavam. Da ja mogu da rešim, onda verovatno ne bi bio ovdje. Ne bi šutirao loptu. Kakve uslove očekujete u Nišu i tamo zna da bude teren? Čuo sam da je teren promenjen, koliko znam da je poluhibrid, mislim da je kao i u Subotici i koliko su nam rekli da je možda i trenutno jedan najboljih terena. Tako da je tu svaka čast Nišu i svaka čast Radničkom što su obezbedili momcima da igraju na savršen terenu. Koliko bi značilo da na zimsku pauzu odete sa dobrim rezultatom, koliko toliko? Svima znači, naravno, pogotovo što je ostalo još 3-4 dana. Dosta stvari se dešavalo, već treći ili četvrti treneri ove godine, tako da dosta stvari se izdešavalo. 6. Svašta nešto. Mislim, ja kažem u ovoj našoj takmičarskoj godini. Mislim da je dosta stvari se nekih izdešavalo i nama je teško, i nama lako. Ali nemamo prava da se žalimo, izađemo na teren pa ćemo dobiti ili pohvale ili kritike. Treće nema.